Sarlah je važio za najlepše izletište u samom srcu Pirota, odakle se pogled pruža na ceo grad. Danas je staze koje vode do Vidikovca obgrlilo rastinje. Ono zahvata i celu površinu koja se pruža uz put do naselja Sarlah. Meštani kažu da je zbog nepreglednosti neprijatno kada se ovim putem ide po mraku. S obzirom na to da taj deo grada niko ne održava osim njih, samoinicijativno su organizovali još jednu akciju čišćenja. Čistimo ovo rastinje. Od staze do staze smo uhvatili potez da pre svega koliko možemo da se vidi, jer kad ostanu ova materijalna drva, ipak liči na neku normalnu sredinu. Sramota je kad vidite kakav je odziv. Ima dva čoveka iz komunalac, hvala im, tri čoveka iz Rotari i nas 5-6 komši. Znači, na nivou celog grada sam pozvao ljude koji 90% ovamo dolaze da se šetaju, kad je bilo normalno, ne ovako uraslo. Odziv je vrlo slab i pravo da vam kažem, sam razočaran. Rotary klub Pirot se pridružio akciji budući da u svom radu podržavaju aktivnosti usmerene na očuvanje životne sredine. U Rotary distriktu Srbije i Crna Gora ova godina je posvećena ekologiji i ovo je naš mali doprinos da svojim radom u stvari pokažemo i prikažemo Pirotjancima pristup kakav treba da imaju, da moramo da menjamo svest, a ono što imamo, to nam je ovde u srcu grada, treba svi zajedno sa gradom Pirotom, ali ostalim ne samo ustanovama i institucijama, već i ostale organizacije i pojedinci da se uključe i da svaku u svojoj ulici očisti sred ispred svoje kuće. Zbog nedovoljno razvijene ekološke svesti i nepostojanja lične inicijative za brigu o mestu u kojem živimo, sve je više onih koji izgledaju zapušteno. Da Sarlah kao zelena oaza u centru grada ponovo postane omiljeno šetalište Piroćanaca, Rotary klub Pirot će uz podršku Srbija šuma urediti izletište na Vidikovcu.